Tokom protekle nedelje upske odbojkašice vredno su trenirale na visinskim pripremama na Kopaoniku. Imale su naporne treninge nekoliko puta dnevno. Radilo se podjednako na kondicionim pripremama i tehničkim elementima u igri, a sve u cilju da budu što spremnije pred početak nove sezone u Superligi i evropskim izazovima. Iskoristili smo priliku da zabeležimo deo atmosfere na Kopaoniku, pa smo po završetku jednog od treninga porazgovarali sa kapitenom tima Anom Lazarević. Pozdrav sa Kopaonika, evo mogu reći da sam zadovoljna sa prisustvom na treninzima i sa generalno zalaganjem svih i devojaka i stručnog štaba, tako da sutra imamo slobodan dan, posle toga očekujemo da će biti još napornije, ali za sada pripreme teku u najboljem redu i verujem da ćemo se posle ovoga vratiti sa osmehom na licu. Nakon naporne nedelje i paklenih treninga, odbojkašice su dobile jedan slobodan dan. Evo šta su naše kamere zabeležile na jednoj od najlepših planina u Srbiji. Već od ponedeljka naše odbojkašice vraćaju se redovnim treninzima u teretani i svojoj sportskoj hali u Ubu.